Iako je ovo pitanje dominantno u nadležnosti jedinica lokalne samouprave, mi smo ovu preporuku uputili vladi i dostavili je Ministarstvu prosvete upravo zbog toga što stepen razvijenosti lokalnih jedinica svi znamo da nije isti, naprotiv da su mnoge od njih ispod republičkog proseka i mnoge od njih su i važe i spadaju u kategoriju devastiranih područja i tamo je sigurno roditeljima mnogo teže i mnogo teže pogađa kućni budžet nego nas ovde u Beogradu i u krajnjem slučaju nabavka besplatnih udžbenika u Beogradu je nešto što je dobro, pozitivno, raduje me da je obrazovanje učenika prioritet, ali besplatni udžbenici ne treba da budu upravo privilegija učenika u Beogradu, već naprotiv deo priče o jednakom, dostupnom i pravednom obrazovanju za sve učenike.